Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić održat će večeras konferenciju za novinare u zgradi vlade Srbije. Konferencija je počela nešto posle 19 sati, polako privodimo kraju ovu u svakom smislu izuzetno izazovnu nedelju, navela je na početku Brnabić. Ona je izrazila zahvalnost vladi Srbije i, kako je rekla, velikoj većini stanovnika Beograda jer su pokazali brigu i razumevanje, kao i zato što nisu nasedali na provokacije, a u vezi sa Evroprajdom. Imali smo dan koji je protekao bez većih incidenata. U miru, i ja sam na to ponosna, navela je i zahvalila svim pripadnicima MUP-a i BIA jer su oni ti koji su danas obezbedili da Beograd bude bezbedan i siguran grad i da suzbiju incidente. Oni su razumeli sve ono o čemu smo pričali prošle 2 nedelje. Pozivali smo na stabilnost, jedinstvo, da ne nasedamo na provokacije i da ove stvari koje smo imali kao temu broj 1, iako postoje mnogo veći problemi za Srbiju, ostavimo po strani i bavimo se problematičnim stvarima, kazala je ona. Na pitanje novinara o procenama visokog rizika pred Evroprajde, ona je navela da je jedino Vučić i još nekoliko ljudi govorio racionalno i razumno o tome i da su pozivali na stabilnost. Imamo mnogo većih problema od ove, imamo važnijih tema. Ovo je događaj koji se održi, neko se sa njim slaže, neko ne, ali to nije najproblematičnija tema našeg društva. Videla sam danas mnoge novinare koji uvek obnu sliku i kažu Vučić i SNS od svega moraju da naprave veliku priču, ali upravo suprotno. Pa Vučić je čovek koji je pričao da upravo ovo ne treba da bude tema. Podsjećam, baš on je rekao da ako je ovo najveća tema onda smo mi srećno društvo, istakla je premijerka. Brnabić je naglasila da je razlog vanrednog obraćanja taj da je želela da izvesti građane o današnjim dešavanjima. Htela sam da obavestim građane da smo danas stavili tačku na sve ovo i da se okrećemo drugim, važnim temama, zaključila je.